Kumare, zašto si go? O jebeni sato, nije ni grejanje platio koliko nam gledanost ne ide. A ti šta si se udemljio toliko? Udemljio si se kao mečka. Jao. Gdje je više peder? Neverovatan je. O bože ljudi, zašto ovaj redakcija mora da bude žena, čoveč? 2 sata ja sam se raspravljao sa njom da nam da koliko toliko para s njom epizodi. Znate šta, ljudi? Posle 2 sata uspio sam. Od proleća krećemo ponovo, snijemo epizode iz početka sa kvalitetnijom 16,9 sistemu. Čekajte, to je znači bilo to, što je mene tako gleda? Šta? Čekaj. Šta me tako gledate, ljudi? Pa, iz ovih sekunde si se dužio, šta mislite? A daj me na pare, viš da lado ovde. A nemamo ni gledanosti. Jao! Nije normalno više koliko je hladno. Moramo sa novim epizodama što prije da krenemo. Inače, propali smo. Kaj ovo stiže prolice, mi krećemo. Od ove sezone novi kori!